koleginice Olga, uvaženi izdavači i uvaženi predsedniče vlade, koliko je lepo i počasno stajati ovde ispred vas i ispred ovog mikrofona, toliko je teško pametovati među ovoliko mudrih naslova i pametnijih imena na koricama knjiga. A još teže je reći nešto novo, a ne ponoviti već čuveno, viđeno i pročitano. Zato oprostite što ću početi ovaj progovor poznatim vapajem knjige, braćo moja knjige, a ne zvona i praporci. Kada je prvi ministar prosvete srpski pre 200 godina obnarodovao ovu poruku, reč knjiga je u srpskoj usmenoj tradiciji označavala pismo. To je ona knjiga koju u kljunu nose dva vrana gavrana, ona koju na kolenu piše aga od ribnika, ona knjiga koju dobija knez Lazar od Bogorodice. U svakoj od tih knjiga, pisama, radi se uvek o nekoj važnoj, presudnoj i sudbonosnoj stvari. Pismen narod čita, a nepismen sluša. Pismen razmišlja svojom glavom, a nepismen tuđom. Knjiga u raznim oblicima postoji preko 2000 godina, vremenom od glinenih ploča preko knjiga, pisama, postala je izum epohe. Danas je ta izum epohe i potrošna roba i priručni alat, uspešna drugarica u samoći, savjetnica za pitanja srca, ali i udžbenik života, džepni asistent u odrastanju i prvi pomoćnik u poslu. Događa se, međutim, ono što je neminovno, elektronika nam nudi svakodnevno nova i nova pomagala, digitalna čuda za druženje i zabavu, pa i za učenje i obrazovanje. Pojavilo se pitanje da li izum epohe izumire. Odgovor je ne. Iz godine u godinu ovaj sajam knjiga ponavlja to ne. Teško je poverovati da sve te nove maloletne igračke, makoliko korisne, poput kompjutera recimo, mogu da ugroze knjigu sa preko 2500 godina teškog iskustva. Najteže je imala u 7. i 8. veku, kada je sagorela Aleksandrijska, najpoznatija biblioteka starih naroda, i kada je uništeno 700.000 svezaka sa celokupnim naučnim i literarnim blagom Grka i istočnih naroda. I srpska knjiga je preživjela tešku nesreću, Hitlerovo bombardovanje nacionalne biblioteke u Beogradu 1941. godine. Najveći umovi sveta postali su to zahvaljujući knjizi. Neki od njih su joj se i zahvalili na tome. Nije učen onaj koji čita knjige, nego onaj koji zna šta čita, kaže jedna poslovica. A Borges je zamišljao raj kao svojevrsnu biblioteku. Čamil Sijarić je svoju pohvalu knjizi izrekao u 4 reči. Kuću kućom čine knjige. William Faulkner je čak ostavio zaveštanje. Cilj mi je da istorija mog života glasi, pisao je knjige i umro. Najboljom knjigom proteklog milenijuma proglašena je knjiga Mali princ Antoana de Saint-Exupéry-a, potpuno zasluženo jer je mudra, koliko i zabavna, a pisana je za decu u ljudima i za 200 godina su nas Slepi Višnjić i Hromi Karadžić vodili u Evropu, namamili Getea da uči srpski i poručili nam, ako smo uopšte pismeni, da njihovu knjigu pismo pročitamo, da svaka srpska reč prevedena na strani jezik znači pruženu ruku u svet,
i znači prihvaćenu ruku za rukovanje sa svetom. Danas se rukujemo sa kolegama i knjigama iz Poljske. Verujem da nam ih je doveo Nobelovac Henrik Sienkiewicz, koji nas neprestano pita quo vadis, koji se čudi što nas ove godine nije bilo na Frankfurtskom sajmu knjiga, ali koji se i raduje što je Beogradski sajam dobro razumeo knjigu Duška Radovića Poštovana deco, pa je ispoštovao najmlađe time što je pozvao jednog dečijeg drugara da svečano otvori ovaj sajam. Kao ogorčeni protivnik svake vrste zatvaranja proglašavam ovaj sajam otvoren. I prostor čitalaca, to je ljubav u kojoj smo kao u snu i smrti svi jednaki i zajedno. Oni što dolaze, neka budu bolji od nas. Za nas je već kasno.